Eto, dragi naši, otvaramo današnji izlet. A današnji izlet je... Idemo na Jarun. Tako, idemo na preuređeni Jarun da vidimo šta je naš novi gradonačelnik Tomašević napravio. I tako, malo ćemo se pročetat, malo ćemo snimati sa ovim gimbalom. Jeste, eto, budala mi supruga riječi dosta. Idemo snimati. Idemo i sve od gimbalna. Da. Idemo i probat, malo ću zapekavat suprugu i tako, svašta nešto. I tako je to. Da. I tako ćemo lijepo, kao što vidite, da. Dan je ljepši i sunčan. Jeste. Eto. Sunče jako lijepo griha to i malo prebuđi. Je. Bude mi ja skinio sad jaknu, pa ću ju valit kod svoje supruge u torbu, zapravo moja jakna je ko najlon vrećica, tak da ono, a ništa, kaj sad druga reći. Kaj idemo peticom sad? Da, idemo na tramvaj pa... Peticom tamo. Da. Skoro do kraja, a mi se vidimo... U nastavku. U, da. Vruće, došli stada kanda i nije došli novi. I imamo se malo, ćemo biti sami dok ne dođemo do našeg odredišta. A mi se vidimo kad izađemo. Ali prirodni zrak, pušten. Da, to vidimo. Prirodna klima, da. A mi se vidimo. Vidimo kad dođemo. Eto, dragi naši. Mi smo stigli. Na Jarun, izašli smo sad. Na Jarun, ja tu nam je Sveta Matka Slobode. Tako je. S naše desne strane. Da. Idemo polako prema Jarunu. I tamo ćemo probat izvući stvari sa gimbalom. Tako je. I... Eto. I to je to. Jer imaš... Aha, rekla ti da ćeš vodi negdje kup. Da. I je samo ako je otvoreno. S obzirom da nedjelja idu jedan sat radi. A dobro. Sve jako imat. Kakav dućan koji radi. To je recimo 8-9. Neki trgovački centar veliki. Je, na Jarunu imaš trgovački centar. Da, to sam baš htjela reći. Da. Baš. Da. Ovo nisi rekla, jel ima Zagrebačko more, ima. Ali ima slano. To je bila šala, teorija, kako se to kaže, kad kažeš nešto bez veze, a znaš da je, očito da... To je zavjera. Ajmo tu s ove strane, da je, tako ćemo morat prelaziti. I tako. Šta drugo reći? Kaj? Niš. Kaj si spuhnula tak? Baš tak, spuhnula. Da, spuhala. Da, spuhala. Yes. Sorry. Onda bi trebala nestat. Da si balon. Ali dobro, šalimo si malo. Da. Eto, ljudek, mi ćemo sad lagano na Jarun, imamo još 5 minuta. Taman da snimimo ovaj, da tamo da ulazu u Jarun. I onda ćemo... Ovo ti je strada. Ha? Ovo ti je strada, ako da ne vidim. Kaj sad moramo prolaziti tamo? Ma ne, sad nećemo ništa prolaziti, nema zemlje. Neće pretrčavati preko ceste. Aha, rekao. Pa treba da pretrčimo. I tako. Je. Kaj je gubi? Ništa. A bubica moja. Sad ćemo mi malo s gimbalom. Već me sad ruka boli, gdje me neće s gimbalom. Pa dobro, koliko možeš, ne trebaš nikad 2 sata ako ne možeš. Da. Možeš snimati. Tako, eto ljudi,
Uživamo lagano. A dobro, nećemo mladići, ima s ove strane malo kakavki da su. Pa, možemo tu zvrati, pa u... Možemo tu u konzumi, da je tu. Imaš Miller, a tamo ti je... Ne znam, s druge strane konzum. Pa dobro, da možemo ajde. Ajde. Smo već tu da... Uf. I tako. Joj, meni, ali je vruće, baš je vruće. Kaj, sutra idemo u Klovićevu. Da. I idemo po ostatak rasvjeta. Da. I moramo onim... I danas bi trebali isprintiti onaj papir što mi je poslala šefica. Dobro. Ono, odjevu, jer nećemo sigurno preko mobitela gledati, nek će tražiti papir na to. To znam 100%. Zašto bi moralo biti lagano koji mogu komplicirati. Tako je. Iskreno. Bro. Kako se ono veli jasno i glasno. Da. Pa čuj. Sa stišarnica kreši. Kreši, kreši. Jeste čula? A? Slasticarnica kreši, kreši. Da, ljudaki, mi se vidimo. Da. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Ljubav. Mi se javljamo i suncem Ekoparu Zagreba. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako je. Točnije u parku Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo platformu. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo Ekopar kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? Slastičarskim dijelom i sa pećenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti, da. Naša nova, vidimo.